Tanja, dobar dan. Dobar dan, dragi moji Pirote. Bravo. Ja sam bio oduševljen, u stvari uvek se radujem kad se neko ko je rođeni Piroćanac ovako javi, još kad pošalje neke zaista predivne stvari, onda duša zaigra, a u tvom slučaju duša peva. Ti si... Drago mi je da to čujem. Da. Drago mi je da to čujem zato što mislim moj cilj je da pokrenemo dušu. Kad pokrećeš svoju dušu, onda se pokreću i duše drugih koji to žele da prihvate. Tako je, koji to žele da prihvate i čuju, tako da. Je. Ja ću tebi na ti. Da sam evo vašu dušu pokrenula, tako evo mi se čini da sam vašu dušu pokrenula. A naravno, duša se pokreće uvek tamo gde su joj koreni. Bravo. Tanja, ja ću govoriti na ti, jer ja te znam... Da ti slobodno. Da, kao da uvijek čurka. Znamo, tako je, tako da. Je. Ja sam odrastala u Pirotu, ja sam provela svoje detinjstvo u Pirotu, ja sam završila Pirotsku gimnaziju i vrlo sam ponosna na to i stvarno uvek i sa velikim ponosom pričam. Koja generacija je bila? Ko ti je bio razredni? Ajde malo da vratimo film. Pa, generacija je 88. Znači, ja sam završila 88. godine. Bila sam, tada je bilo usmereno obrazovanje i bila sam biohemijski smer. I sada pozdravljam celu moju generaciju koja je ove godine slavila 35 godina, a na koju proslavu, nažalost, iz poslovnih razloga nisam mogla da dođem. Ko je bio razredni? Razredni mi je bila Marina Mijalković. A, bravo. Nju pozdravljam jer stvarno je ostavila veliki trag na mene i na moje obrazovanje i na moju dušu. I mislim da je bila divan profesor i gimnazija je uvek imala profesore dobre ljude i dobre profesore. Kako da ne, svi smo mi jako dobro prošli dalje. Ja sam završila farmaceutski fakultet, da vide se lekovi za tebe. Tako je. Namerno sam izabrala apoteku kao mesto gde ćemo pričati, zato što mi je jako važno, pored ovoga što pričamo o knjizi, da pomenemo i nas male privatne apotekare preduzetnike koji su u ovoj konkurenciji današnjoj malo potisnuti i kojima mislim da treba da vratimo mesto. Ajde da te vratim još malo. Ja mislim da je domaće apotekarstvo jako važno. Tanja, ajde da te vratim malo, ponovo te vratim u školske dane. S kim si sedela u klupi? Ko su ti bili najbolje drugari i drugarice? Evo ovako, sedela sam u klupi sa Sonja Vasov, sadašnja Stojanović. Rukometašica. Rukometašica, Sonja je sad vrstan lekar u Niškoj banji. Vrstan lekar, tako je, doktor nauka i eto, leči mog muža. Je li tako? Tako je, moj muž je njen pacijent. Kako je život mali? Život je čudo. Život je čudo. Pored nje, znači moja današnja, moja kuma Danijela danas Krunić, inače Danijela Lilić. Sa njom smo, ona je u Beogradu isto i sa njom sam u kontaktu i ona mi je i mnogo značila oko knjige jer je sve, i Sonja i ona su sve pratili razvoj moje knjige i svaku pesmu podržavali. Tako da eto, pozdravljam ih i zahvaljujem na tome. Ajde još malo da napunimo dušu prošlošću pa ćemo se onda okrenuti knjizi. Ko su je bili profesori? Ko je bio direktor tada? U to vreme direktor je bio... Peda Falš. Da, u to vreme direktor je bio Peda Falš. Posle toga je
Kivica, ali u moje vreme Beda Falš. Nažalost, dakle, pokojni i jedan i drugi. Nažalost, pokojni i jedan i drugi. Da, ja znam, e sad idemo na pesmu, idemo na dušu. Tvoja majka Miladinka je bila profesor u ekonomskoj školi, pevala je, ne znam sad da li peva, pozdrav je puno, u Piroćankama. Otac je, nažalost, rano preminuo. Jesu ti, ti koreni, ta ljubav prema muzici, jesi je nasledila od majke ili kako to je? Pa kako da ne. Ljubav i prema muzici i prema poeziji sam nasledila od majke. Mada otac je tu bio ogromna podrška. Sigurno, stup porodice. Stup porodice. I negde je i mene, njegova smrt me je vremenom pokrenula da pišem. Kad duša peva, Tatjana Pavićević se sada, ajde malo da prelistamo knjigu, s obzirom na to... Evo imam je ja ispred sebe. Da, u nekoliko, da tako kažem, segmenata je rađena po naslovima. Ja sam ostao onako baš uzbuđen, uznemiren, pozitivno, onaj deo koji se ticao Pirota. Znam i verujem i mnogo mi je drago. Zato što bez tog korena ja ne bi bila to što jesam i verovatno ne bi ni pisala ovo što sam napisala. Ja živim u Beogradu dugo i više živim u Beogradu nego u Pirotu, moja duša je dole. Još uvek mi je majka dole, imamo kuću na Staroj planini gde dolazim, gde provodim leta, gde vodim svog sina i to su mi najlepši trenuci koje provedem sa mojima i sa krajem iz koga potičem. Ja sam pročitao, pročitao sam veći deo knjige i šta osjećam? Osjećam upravo ono što si ti kroz knjigu uradila, a to je da te ovo detinjstvo, ovaj život ovde, Kej, Nišava, Sarlah, gimnazija, da te sve to ispunilo, puna si bila upravo tog vremena, pa ću te zamoliti malo da potvrdiš ovo što sam rekao. Apsolutno je tako, znači meni je Kej u duši, meni je Sarlah u duši, meni je pogled sa Sarlaha u duši, pogled na Staru planinu, selo moje majke je na Staroj planini, Slavinja se zove, svi znaju sigurno za Slavinsko grlo, za Srbija, a ne Pirot. Bravo. Moja kuća je na nekih kilometar od grla, od Slavinskog grla, znači kogod ide u grlo mora da prođe pored moje kuće. Šta mi je u duši? U duši mi je Jerma, jer mi je otac iz sela Vlasi, tako da sam ja odrastala na Jermi, odrastala sam ispod tih stena ogromnih iznad Jerme i jednostavno to se ne zaboravlja, mislim to stoji tu, znači to je moja podloga za sve što radim u životu. Znači, ja sam rano oca izgubila, ali nisam izgubila nikada te korene i on je stalno sa mnom i to mislim da sam to, ne znam kako ste vi to doživeli, ali ja sam probala i u knjizi to da prenesem. E sad? Znači, on je tu sa mnom, 32 godine ga nema, ali je on uvek sa mnom. Mi ćemo knjigu, ti si mi poslala u elektronskoj obradi, mi ćemo knjigu postaviti, neka Piroćanci uživaju. Međutim, ti si dodala, da tako kažem, napravila šlag na ovu predivnu tortu jednom melodijom koju peva ko bi drugi do naše dete. Tako je, pirotsko dete. E pa eto, ja sam od uvek želela da, imala sam potrebu da nađem nekoga ko bi napisao neku melodiju na neki moj stih. I što kažete, naravno ko bi pomogao nego
dete iz našeg kraja, znači to je moja rođaka Irena Radulović, sada Mihajlo Mijalković, je možda Piroćanci znaju kao Irena Mijalković. Ona ima prvo anđelski glas, a drugo, pevala je u Đurđevim stupovima i imala je vezu, znači povezala me sa Milinkom Jovanovićem Crnim, koji je poznati kompozitor te naše etno muzike. I meni se dopalo jako kako on radi i najvažnije, njemi su se dopali moji stihovi, mislim da je to presudno. Tako da je to jedan za mene predivan spoj i ja sam presrećna što je ova pesma nastala. Irena ju je odlično iznela, on je jako lepu muziku napisao, tako da sam baš ponosna na to. Tanja. Srećna, baš srećna, duša mi peva, eto baš tako kako kaže knjiga, duša mi peva. Možda zato što sam rođen ovde na Pirotskoj kaldrmi, ja se radujem svakom Piroćancu koji ode negde u svet i pokaže kakvi smo mi ljudi. Ima nas svuda i mi tragamo za svima vama. Napravili smo jedan serijal koji se zove, predivno se zove, iz duše, Cvetovi Pirotske bašte. Tako da u toj bašti ima i tvog cveta, pa kad se tamo vidimo, kad budeš došla, da li će to biti na Vrelu ili će biti u Slavinji, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Jako je bitno da se vidimo i da još jednom ispričamo jednu tvoju lepu priču. Samo ti kažem da sam upisao ovako, Tanja Pirot Dušo, tako te vodim na Viberu. Prelepo. Baš sam presrećena zbog toga. Presrećena što sam nekom prenela emociju. Dobro. Nadam se da će to da ide dalje. Apsolutno. Prilika je na kraju da kažemo ko je sve tu pomagao. Nije lako danas snimiti pesmu. I naravno da pozdravimo tvoje Piroćance, da pozdravimo školske drugarice i drugare, komšije naravno. Niša, Lukej, Sarla. Da pozdravimo sve Piroćance. Postoje par Piroćanaca koji su meni, da kažem, pomogli i doprineli da ova knjiga izađe. A to su broj jedan, nažalost, pokojni Jovan Jovanović Kivica, koji je dugogodišnji prijatelj moje porodice i koji je meni, stihove vratio jednom pesmom i njegovim stihovima, jer i on bio jako nadaren. I ja sam njegove stihove stavila, to će se lako moći da pročita, na korise knjige kao jedinu recenziju. Htela sam još da se zahvalim prvo moje kumi Mirjani Grbić, koja mi je lektorisala knjigu i pomogla u tom smislu, i Bojani Rubinjoni, koja je poreklom iz Pirota, čiji je deda imao apoteku u Pirotu, i to u zgradi u Tijabari preko puta Velikog mosta, koja je onako lepa zgrada koja mislim da je trenutno napuštena, nažalost. Sećam se kad sam ja bila mala, bila je tu pekara. Znam da sam tu prelazila ulicu da kupim kifle. Tanja, a sada čini mi se da tu ne, da je ona napuštena. Da. Pa mnogo toga je napušteno, mnogo toga se nije obnovilo, ali šta da radimo? Ali eto, ljudi su tu, znači žena je unuka čoveka koji je tu, Branka, koji je držao apoteku, i ona je eto igrom slučaja meni pomogla u izdavanju ove knjige, jer ja nisam u tom svetu i to je meni bilo dosta nepoznato, jer nije lako, ali eto. Tanja, hvala ti mnogo. Javit će se, vidjet ćemo se kad budeš u Pirotu i posaditi još jedan cvet u Pirotskoj bašti. Hvala puno. Hvala. Pozdravljam i sve najbolje. Ćao, ćao. Ćao. Prijatno.